Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Rekli smo da ćemo pričati o vinu na početku druženja. Naš vinar je stigao. Sava Odrovački, Podrum Odrovački. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao, jesi dobro putovao. Jeste, je te kiša lepo uhvatila i nevremen, pada. Ne. Kako je vreme tamo? U principu je lepo. S obzirom da je noćas bilo malo grmljavina i bilo tako malo evo, čuda. Evo, kod nas je bilo kiša i leda, pa rekao zbog vinograda i to. Ne, tamo nije bilo ništa. Nije bilo leda, ovo sad nije bilo grmljavina i bila je blaga kišica. Tako da dobro, imali smo sreće. Je li to dobro došlo o vinogradu? Po principu jeste uvek. Zato što je ovo kao tropska klima, kažem, noće se je padalo, sad već je sunce. To jako vinograd odgovara. Dobro. Savo, da nas malo upoznaš sa Podrumom Odrovački, neki deseta godina. Pa tako, deseta godina ozbiljnije se bavimo tom proizvodnjom, jel? Pošto na tržištu se pojavio neki, ajde kažem tržište, jel? Pojavio se neki mali vakum i imamo vinopije iz Beograda rođake koji su, mi smo im poklonjali ranije vino, jel? I tako, oni su nam insistirali onda, ajde pravite malo više zbog prijatelji, tako je to krenulo, jel tako? Ujedno se pojavio neki prazno, neki prostor, velike vinarije su počele da jenjavaju i tako da se, kažem, napravio prostor za nas mali. Dobro, koliki je vinograd? Pa, trenutno imamo 2,5 hektara i to je, ajde kažemo, nešto što optimalno što možemo da uradimo. Mada bi, da bi se bavili samo time, trebalo bi nam oko 5 hektara, ali to zahteva neke druge stvari, treba zemlje još i tako. Dobro, da kažemo da nam dolaziš iz Rivice, to je mesto u Iriškoj opštini. Da, to je mesto u Iriškoj, na samim padinama Fruške gore i tu je pravi vinogradarski kraj i tu je nekad bilo, sad ne mogu ja tačno da kažem koliko je bilo hektara vinograda, ali minimum oko 200 hektara je bilo vinograda pre 20 godina i 25. To je mukotrpan rad, mnogo se toga radi, gleda se u nebo da li će biti i kako će vreme. Pa sve u principu, bilo koji posao da se bavite, ako se bavite ozbiljno sve je problem, znači ali kad se nađe neko, ajde kažemo, neko zadovoljstvo, kad nađeš posebno je najvažnije ekonomska dobit od toga, onda to toliko jenjava, kako bi rekao, te mukotrpne, ajde kažem, poslove koji se obavljaju, tako da nije toliko strašno. Jel može da se živi od vina, od vinograda? Pa već sam pomenuo, znači, mi se, većina porodica u onom kraju gde se ja nalazim, se bave sa više vrste posla, upravo zbog toga, zato što ajde kažemo, to je sve se dešavale su se neke promene i ljudi se bave sa više stvari. Obično stočarstvo, ratarstvo i čak se ljudi bave povrtarstvom i voćarstvom. Znači sve kod nas u principu uspeva i to je možda i mana zato što sve uspeva. Pa onda može sve da se i gaji? Pa u principu može. Bar taj deo naše Fruške gore može sve da se gaji. Od povrtarstva, znači paradajz, do voćarstva, breskva, vinograda. Pozivamo gledalce da posete Rivicu, to je tako lepo. Normalna stvar. Fruškogorsko mesto. Pa normalna stvar, mislim, Fruška gora je tu toliko blizu da nažalost ni mi sami koji smo blizu ne idemo tamo često. Međutim, usput imamo i banju. Kada idete za banju Vrnik, onda prođete kroz naše mesto. Tako a sad koliko su to tačni podaci, ne mogu baš da garantuju, pošto priče koje dolaze ljudi kod nas koji kupuju vino, da je banja Vrnik, 5 banja ima u Evropi, među tih prvi 5 je i Vrnik po nekom kvalitetu vode. Sad za čega tačno ne znam, ali sam znam da je među prvi 5. Sad koliko je to tačan podatak, ali čim je njih više reklo, to verovatno je tačno. Kako ti počinje dan? Rano ustaješ? Koliko boraviš u vinogradu? U principu je to sezonski posao, tako da provodimo obično je, provodimo da kažem u proseku kad počne sezona, znači radova, provodimo 3 dana nedeljno u vinogradu i to obično od pola 8 pa do 4-5, tako. Pošto sam već napomenuo, bavio sam više stvari, imamo i stočarstvo nešto i ratarstvo, tako da ne možemo, i brat smo ja u zajednici, tako da uspevamo neko da se dopunjujemo i da funkcionišemo. Kako je trenutno stanje u vinogradu, šta se dešava sa vinovom lozom trenutno? Pa s obzirom kakva je bila prošle godine, da je bila jako teška za vinogradare, sad je dobro, jako je dobro. Čak iznenađujuće je dobro, s obzirom da je prošle godine bilo par bolesti kojima se ja posle načitao i raspitivao se da će trajati lečenje 2 do 3 godine, međutim, ove godine nema ni kapi od te bolesti. Izgleda je pogodovalo jako proleće, a i malo smo obratili pažnju na zaštitu, tako da smo uspeli, ajde kažemo, za godin dana da je zalečimo. I začuđujuće, vinograd je izuzetno poneo, tako da praktično kao da prošle godine se nije ni desilo. Nadaš se dobrom rodu? Pa normalno, stvarno se nadamo, to je normalno i prijatno da bude dobro. Da. I trudimo se. A kada ne bude dobro? Pa kada ne bude dobro, bude, tako je. Znači, tako prepustimo se sudbinu, mi obično kažemo tako je neka viša sila i to je lepo kad samo zavisimo od više sile. Bilo bi lepo da zavisimo od nas samih, ali
većina stvari zavisimo od drugih. Evo, doneo si nam ovde i vina, malo ćemo i predstaviti i pričati. Koje ti vino nama preporučuješ da probamo? Savino, da, naravno da bude. Pa ono koje najslabije ide, kako bi rekao, jel? Koje se najslabije prodaje. Šalim se, u principu su sva vina ono što... Ajde, polako pređemo na tu temu o tehnologije, da sva vina su u principu dobra, zdrava, ono što je najvažnije. E, međutim, problem nas malim... Savjet je da pijemo vino, a ne vodu. Pa da. E, kako to funkcioniše? U principu je vrlo jednostavno. Zašto je vrlo vino jedinstveno piće? Zašto? Zato što je njegova tehnologija jako jednostavna. Znači, oberete grozd, izmuljate ga i posle 3 do 7 dana... Evo vidimo u kadru. Da. Posle 3 do 7 dana već imate vino koje može da se pije. Tako se nekad i pilo pod buretom, pod kominom, na slavinu, jel tako? I to je, zato je vino trajalo i vekovima i zato je ono po meni jedinstveno, čak i božansko piće. Međutim, u čemu je problem? Problem je nas malih vinara, ono što se sad napomenuo, pošto nedostatka tehnologije koje mi imamo, onda zavisimo od mnogih stvari, kao što su, na primjer, temperatura, kvalitet grožđa, i to sve utiče na kvalitet samog vina. Ali ono, ponavljam, što je vino je zdravo i od grožđa, to je ono što je najvažnije. Šta vidimo u kadru? Italijanski Riesling? Pa to, italijanski Riesling je ono što je, ajde kažemo, najzastupljenije u našem kraju, mada su se pojavile neke nove sorte, kao što su Chardonnay, međutim, mali vinari to baš ne mogu da odrade, pošto je to malo tehnologija, malo drugačija, da bi napravili kvalitetnije vino od toga, malo je teže. Međutim, ono što sam ja primetio na raznim sajmovima koje sam posećivao, da italijanski se, bez obzira na zvučno ime Chardonnay, se mota pri vrhu, znači po cenama, znači bez obzira na zvučno ime Chardonnay, italijanski je tu blizu se, odmah iza njega. Šta podrum odvački još nudi? Pa imamo, pošto su, polako se vraća onim, ajde kažemo, pravim vrednostima, znači sve se više traže bela vina u našim krajima, međutim, jedno vreme su, kad je počela, ajde kažemo, naša proizvodnja, tražila su se uglavnom crna vina, jel? I onda, mislim, mi imamo i vinari oko nas, imaju uglavnom Vranac, tako i moja porodica, i sad se počeo da sadi zadnjih par godina Cabernet i Merlot, znači moja porodica ima i Cabernet, tako da i imamo Muscat Hamburg, ono što je, ajde kažemo, karakteristično za naše podneblje, pošto deo malih vinara i podrumara je deo svojih plasmana plasira i na, kao konzumno, to je taj Muscat Hamburg. I ono što pretekne, uglavnom bude i lepo roze vino. Da dođemo u Rivicu, Maršala Tita 25 ili 064-192-1252, gde još možemo da probamo i kupimo tvoje vina? Pa za sada samo kući. Znači, samo sada prodajemo na brk, što bi rekao, na poverenje. Tako, prodajemo kući. Trenutno je takva situacija, još nisam, postoji, ajde kažemo, zakonske odredbe u kojima većina nas malih vinara nije ni ušla, ajde kažemo, to se zove vinarski registar. Da bi prodavao legalno, moraš da uđeš u taj vinarski registar. Međutim, zakon je još, kako bi rekao, nedorečen. Ne možemo mi svi odjednom biti veliki. On je napravljen za velike, a ne možemo mi svi odjednom biti veliki. E, treba da ga malo uskladi nama koji, ajde, prerastamo u neke malo ozbiljnije proizvođače vina. Znači, zakon treba da se uskladi prema nama malo, da nam pomogne. Naprimjer, sad treba bi otprilike 2 do 3.000 eura da dam novca, naprimjer, za punionicu, ja uopšte ne punim vina, znači u flašu. Znači, treba bi za ispiračicu, ja uopšte ne perem flaš. Ali zakon je takav da ja to moram da imam, da bi ušao u vinarski registar, da bi, ajde kažemo, bio totalno zakonski pokriven. Je se planira još neka sorta vina ili... Pa mislim da je to dovoljno sasvim. Jedino što je sad očigledno potražnja tržišta i kod nas u svetu, sve se više traže poluslatka vina, jer i to ćemo, probat ćemo da pravimo. Vada, tu treba malo tehnologije. Dobro, ako se traži, zašto ne? Pa znam, a to je malo... Tehnologija je drugačija. Tehnologija je drugačija. Zato što je tehnologija je jako dobra, ajde kažemo, to je vinarima što se desilo. Uvijek je bilo tehnologije u proizvodnji vina, od pamtiveka, čas u amforama, rimski nalazili ostatke sumpora, jer je uvijek se vino štitilo sumporom. I to je ono što je bila jedina tehnologija nekadašnje proizvodnje, koristio se samo vinski sumpor kao da zaštiti vino. Međutim, sad je tehnologija malo napredovala, a to je, kako bih rekao, bila trend savremenog kupca. Zašto? Zato što savremeni kupac hoće da vino ima svake godine isto. Što je u principu nemoguće. Zašto je nemoguće? Zato što grožđe kao prvo nije svake godine isto. Samim tim neće ni vino biti svake godine isto. Međutim, kupac je ko kupac u svom neznanju, on traži svake godine da bude slično. I onda ta tehnologija nastupa. I donosi puno dobra. Znači,
A i tehnologija je vrlo jednostavna, nije to ništa strašno, znači ima samo kontrolisano vrenje, znači kontrolisana fermentacija, to je obično kontrolišu temperaturu fermentacije i koriste prirodne selekcionisane kvasce, što je u principu jako dobro i dolazi do dobrih rezultata, dolaze kvalitetnija vina, ujednačenija i tako neke stvarčice dolaze. Međutim, tehnologija je donela i loše stvari. A posebno je to, opet se vraćam na kupca koji je tražio da vino bude svake godine slično i onda tehnologija napravi čudo i vina pravi svake godine isto. Što je nemoguće. I to se zove šminkana vina. Jednostavno ih našminkaju. Našminkaju im aromu. A kako mi da znamo da li je našminkano ili ne? Pa teško je. Teško je to. Uglavnom vina koja su jeftinije na tržištu su našminkana vina. Zašto su našminkana? Jer kad vidite samo procenat alkohola koji je svake godine isti, znači proberba, pričam 2013. isti procenat alkohola, 2014. isti procenat alkohola. To je nemoguće. Zašto je? Zato što je svaki put različit procenat alkohola prilikom berbe. Znači svaki put je različiti procenat, a alkohol zavisi od procenta šećera. To je jednostavna formula neka i znači alkohol nam zavisi od procenta šećera. Ako vam je znači vino koje kupujete svake godine isti procenat alkohola, to znači da su šminkani. Znači moramo da obratimo pažnju i na sastav i da gledamo... Pa ne, mislim... Koliko ima procenat alkohola. Pa jeste, tako je, zato što... Ne može svake godine da je isto. Nemaština je tako da jednostavno su ljudi primorani, obave slavu, obave... Tako stvari sa tim vinima koji su jednostavno. A koja je to jeftina cena vina, pa da znamo da nešto nije u redu? Pa pre svega ekonomski pokazatelj vina, otprilike, ajde kažemo, većina grožđa koja se nabavlja se iz Makedonije. Tamo je otprilike 20 euro centi je tamo cena grožđa. Znači kad se pređe ovde, to je otprilike 40 euro centi. Trebamo 2,2, pošto obično 2,2 do 2,5 je radman, sve zavisi od tehnologije da li imate prese ili ne. Znači, samo za grožđe vam treba 80 do 100 euro centi, znači euro. I onda je sve jasno. Znači plus flaširanje, plus tehnologija, plus sve ostalo. Znači koja je proizvodna cena vina je mnogo, mnogo manja. Mnogo veća nego što je sad na tržištu. Preporuka gledalcima da obrate pažnju, ili tako? Da. Pa kao i svemu, teško je sad kod nas ovdje, kod je sveopšti haos, posebno što ja razumijem donekle da je to sve teško sada kod nas uvesti nekog reda, treba će vremena. Na nekom Francuskoj to traje mnogo, mnogo duže, na primjer. Mi smo, samo da vam navedem primjer zašto je to kod nas sad tako, ajde kažemo, haos. Na primjer, u Iriškoj opštini je 1930. napravljena zadruga vinara. 1930. napravljena zadruga vinara, podrum. Pet velikih vinara su napravili zadrugu. E sad to mi treba ponovo da i radimo. Još malo pa će proći 100 godina. Znači mi smo izgubili nekih 100 godina čas posla tako nestalo, jel da? E u Francuskoj je malo drugačije, znači tamo to traje mnogo duže, jel tako? Naprimjer, kod njih nema berbe dok ne prođe za vinare koji su registrovani za vrhunska vina koji prođe. Nema berbe dok ne prođe komisija da vidi procena šećera. Znači nema berbe dok ne vidi kvalitet grožđa. I u Sloveniji je nešto slično, sad za Sloveniju ne mogu, ovo je tačan podatak, za Sloveniju ne mogu baš da garantujem da je, to sam načuo da je tako, kod njih isto se daje ocena vina prema kvalitetu grožđa. Znači već dobijaš neku ocenu za vino prema kvalitetu grožđa, ali to i onda ne možeš od lošeg grožđa da napraviš vrhunsko vino, kao što rade pojedini podrumari, znači od lošeg grožđa se pravi vrhunsko vino, upravo tim šminkanjem, jel, što rade. Preporuka gledalcima da piju vinu, a ne vodu, to je mnogo zdravije, a da recimo to bude i Savino vino, zašto ne? Pa ono što je, ponavljam, pre svega zbog novca, ljudi nemaju, pošto mi, većina nas malih vinara, kada kažemo prodajemo zdrava vina, prodajemo ih kući. Znači, da bi običan kupac mogao to da priušti sebi, kao prvo mora da prođe kroz Frušku Goru, jel tako? Da vidi vinara, ima tu nas, ajde kažemo na Frušku Goru ima jedno 50-ak vinara, da obiđe sve, da vidi koje mu se te godine sviđa. Što ima ljudi koji dolaze kod nas, pa kažu, e, ove godine ti je dobar ovaj, e, a prošle godine ti je bio dobar onaj. Znači, ima ljudi koji, ali to je uglavnom sve zavisi od ekonomije, od novca. Ali opet preporuka ljudima jeste da vode računa i bolje popiju manje, a kvalitetnije, nego da piju nešto bez veze. Pitanje šta je to. Hvala što si bio gost u tog programa. Nema na čemu i drugi put.